Kada je u pitanju gradski odbor Demokratske stranke, kao i nakon svakih izbora, smatramo da je važno da se napravi analiza, smatramo da je ovaj rezultat veoma loš, svako treba da preispita svoju ulogu, dakle, u onome što se dogodilo, to nije dobro, i te analize će se raditi, naravno, u narednom periodu i kod nas u stranci. Gradski odbor će dati svoju poslednju reč o tome kako je radilo i predsedništvo, kako je radio svaki član izbornog štaba, to će se desiti naredne nedelje